Spomeni Konstantinu Velikom podignut je kod Tvrđavskog mosta u Nišu i deo je projekta carevi Karnuntuma koji su promenili svet, čiji je idejni tvorac, direktor Austrijske fondacije Art Karnantum, Pierre Bordin, saopšteno je iz Skupštine grada. Predstavljen лик Константина Konstantina Velikog i monograma spomenik su u okviru obelažavanja gradske slave i dana Konstantina Velikog i carice Jelene juče otkrile delegacije iz Austrije i Turske sa gradonačelnikom Niša Milošem Simonovićem. Fondacija Art Carnantum proglasila je Srbiju i Niš za veliko svetsko mesto i istorije, a Konstantin Veliki povezuje tri grada sa raznih krajeva, Austrijski Carnantum, Niš i Turski iz U Izmitu, Konstantin i Nerogen u Nišu, u Karnantum je zaključen ugovor 308. godine o tetrarhiji između četiri rimska imperatora, Galerija, Maximiliana, Licinijusa, Konstantina velikog, a u Izmitu je 311. godine donet prvi edikt o verskoj toleranciji, navode u skupštini grada. Četiri imperatora povezuju gradove učesnike projekta, među kojima su York, Trir, Arl, Zaječar, Istanbul, Solun, Rim i Milano. Spomenik u Nišu je delo vajara Mileta Koceva, izgrađen je prema zajedničkom rešenju u okviru projekta, a njegovo otkrivanje deo je priprema Niša za obeležavanje 17 vekova od donošenja Milanskog edikta.